Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Evo jedne super ideje za odličan brzi ručak iz rerne koji je jako ukusan od piletine i povrća. Mislim da će vam se jako dopasti. Potrebno vam je oko 450 grama pilećeg filea koji ćete iseckati na kockice, a zatim od začina dodajem začin za piletinu, malo bibera, bosiljak i malo soka od limuna. Sada sam sipala malo suncokretovog ulja, možete naravno koristiti maslinovo. Sve dobro promešajte, a zatim odnesite na ringlu da prodinstate blago ovu piletinu. Dok se piletina dinsta, spremamo jedan jako fin preliv za koji nam je potrebno jedno jaje koje ćemo ovako umešati i dodati 5 kašika kisele pavlake, to je 200 grama. Za ovaj odličan preliv koristit ću još 70 ml pavlake za kuvanje i 130 ml običnog kravljeg mleka. Malo promešajte pa onda prelite sa ovom mešavinom. Ukoliko nemate pavlaku za kuvanje možete koristiti i samo mleko dodajući malo više kisele pavlake. Posolite po ukusu, dobro izmešajte da nema grudvica i dobit ćete ovako jednu jako finu i gustu smesu. Na kratko je odložite sa strane, proverite meso. Ako je potrebno dodajte malo vode i nastavite da dinstate. Sada ću spremiti jednu tepsiju 20 x 30 cm i koristim mlince, 250 grama ima u jednom pakovanju, to je dovoljno. Ovako ih na male parčiće izdrobite i ostavite sa strane, a zatim ovdje imam oko 200 grama zaleđenog mešanog povrća koje se sastoji od šargarepe, brokolije, karfiola. Dodajem vode 1 litar i jednu kesicu za supu i odneću da ova mešavina sa povrćem samo proključa, da voda samo proključa. Meso je nakon nekih 20 minuta gotovo. Ulje koje vam je preostalo prelite u jednu činiju, zatim smesu koju smo spremili prelite preko mesa. Kada je samo proključala voda od povrća, procedite tu vodu. Povrće ćemo dodati u mešavinu sa mesom i prelivom koju smo spremili, a ključalu vodu koristimo da spremimo mlince. Mlincima je potrebno otprilike od 3 do 5 minuta da omekšaju. Za to vrijeme ću ovako da promešam ovu mešavinu, pa u nju dodajem i mlince koji su stajali u ovoj ključaloj vodi nekih 5 minuta i omekšali. Vodu ću ovu da ostavim sa strane po potrebi. Također koristimo sada ovo ulje da podmažemo tepsiju, premažite je dobro, sve ćemo iskoristiti sastojke jer ništa ne bacamo, bit ćemo veoma ekonomični. I sada zajedno mešavinu od povrća, mesa, mlinaca i preliva dobro sjedinite, a potom je ovako preručite u tepsiju koja je dimenzije 20 x 30 cm. Sve ovako ravnomerno rasporedite, a potom ovaj ostatak od vode od povrća možete preliti preko, vrlo malo, zavisno koliko volite da vam bude sočno. I sada nosimo ovaj ručak na pečenje. U rerni koju smo jako dobro zagreli na 200 stepeni pečemo 15 minuta. Nakon toga sam dodala još malo tečnosti od povrća i nastavila da pečem još 15 minuta. Ukupno vrijeme pečenja je 30 minuta. Kada je prošlo 30 minuta, izrendala sam odgore malo sira, isključila rernu i ostavila da se sir otopi, a ručak taman malo i prohladi u rerni. To je trajalo možda nekih 10 minuta. Jako je ukusno, zaista moja velika preporuka, brzo se priprema. Mislim da su sastojci zaista da ih svi vole, tako da mislim da će vam se dopasti. Jako bih voljela da mi pišete vaše utiske u komentarima. Nadam se da ćete isprobati. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.